I svim našim gledaocima. Nalazimo se na Andrićevom vencu gde će se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u 19 časova sastati sa ministrima u vladi Republike Srbije. Sa nama večeras direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Marko Đurić. Gospodine Đuriću, upad ROSU na sever Kosova je još jedna provokacija u nizu Prištine koja je očito imala za cilj da isprovocira srpski narod na Kosovo i Metohiji, što se na sreću nije dogodilo. Kako vi komentarišete današnje događaje u pokrajini? Ako je ikome jasno šta se na Kosovu i Metohiji dešava, onda je to belodano jasno našem narodu. Albanci su mislili i njihovi lideri su mislili da Srbe na Kosovu i Metohiji mogu da pregaze kao plitak potok. Mislili su da nasiljem, terorom, strahom mogu da nateraju naš narod da odustane od svojih ognjišta, od svojih domova, od svega onoga što im je najsvetije, od crkava, od grobova, od onoga što su nam ostavili naši dedovi i pradedovi, i da to mogu da urade zastrašujući nas, uvodeći ekonomske mere koje nemaju veze ni sa zdravim razumom, ni sa ekonomijom, nego isključivo sa politikom, i čiji je isključivi cilj da Srba na Kosovu i Metohiji više ne bude. I ovaj ekonomski pogrom koji sprovode na Kosovu i Metohiji danas je izazvao opravdani, kao i upad do zuba naoružanih terorista iz ROSU u severnu Kosovsku Mitrovicu, izazvao je opravdani gnev i revolt, ali i slogu i solidarnost celog našeg naroda koji je ustao protiv nepravde, koji je ustao da brani svoje. I moja poruka i moja molba našim ljudima na Kosovu i Metohiji je da je sada vreme da budemo istrajni i solidarni i nepokolebljivi. Dakle, ništa ne sme da nas pokoleba u narednim danima. Jer kakvi budemo sada u ovoj našoj borbi da odbranimo naše sveto pravo da postojimo na prostorima Kosova i Metohije, tako će nam biti u budućnosti. Volimo i poštujemo to što je cela Srbija danas sa srpskim narodom na Kosovu i Metohiji, ali isto tako treba da budemo dobro svesni da je velika i prvobitna odgovornost na nama da na miran, civilizovan i nenasilan način pokažemo da Srba na Kosovu i Metohiji ima, onako kako smo to učinili danas, gde je zaista na veličanstven način pokazano da su Srbi složni, solidarni, da ne dozvoljavaju bilo kome da izgazi, i tako ćemo nastaviti u narednim danima. Veoma je važno da naši ljudi znaju, pošto sam čitav dan ovde u našem štabu i čitav dan od jutros u pet i nešto zasedamo ovde sa predsednikom Vučićem, dakle, naši ljudi treba da znaju da je Srbija uz njih, da je Srbija sa njima, i da veoma pažljivo pratimo svaki detalj onoga što se dešava na Kosovu i Metohiji. Svaki detalj. I oni odlično znaju koje su to linije koje, ako pređu, onda se zna na šta može da se računa iz Srbije i sa srpske strane, i da Srbija neće dozvoliti da se bilo kada ponovi ni mart 2004. godine, ni, ne daj Bože, 99. godine. Prema tome, moja molba našim ljudima je da se osjećaju hrabro, spokojno, sigurno u sebe, sigurno u potrebu da na nepokolebljiv način brane svoja prava, da se bore protiv nepravde. Niko nam neće na tacni dati naša prava i našu slobodu ako ne budemo spremni da se borimo za nju. Dakle, moramo da pokažemo da smo spremni na miran, civilizovan i dostojanstven način da se borimo za svoje, da bismo opstali. Dakle, ljudi, moramo da razumemo, ovo je sad pitanje opstanka, ovo je pitanje biti ili ne biti. Sada sve drugo ostavljamo po strani. Nema ni jednog drugog važnijeg posla. Ove dane koji su pred nama moramo da posvetimo odbrani našeg prava da postojimo na ovim prostorima. I nema ničega drugog redovnog, nema ničega što uobičajeno radimo, sada je vreme za našu borbu da osiguramo naše pravo da postojimo na Kosovu i Metohiji. Kakva je vaša reakcija na to što KFOR nije reagovao na upad ROSU, iako je to protivno svim potpisanim sporazumima? Jesmo li to očekivali? Kakva će naša reakcija biti? Znamo mi dobro kakvi su to lažovi, i naravno izvinjavam se svim onima koji su u prethodnom periodu
a nažalost malo je takvih, na častan način obavljali svoj posao u raznim međunarodnim misijama. Nažalost, više onih koji u različitim međunarodnim misijama danas odgovaraju za činjenicu da je stopa povratka na Kosovo i Metohiju svega 1,7-1,8%, što je najniža stopa povratka u svetu. Ali hoću da kažem da nema nikakve sumnje da oni nisu obavili svoj zadatak i svoju funkciju i mi ćemo ovde za nešto manje od sat vremena imati zajednički sastanak čitave vlade sa predsednikom Vučićem, na kome će se razmatrati dalji potezi i dalji koraci Srbije. Ne možemo ni u koga da se pouzdamo osim u nas same. Dragi prijatelji, dragi građani, dragi Srbi na Kosovu i Metohiji, imamo samo jedni druge, našu braću iz cele Srbije. Cela Srbija je složna i solidarna sa nama, a nada, kao što bi Njegoš rekao, nada nema pravo ni u koga da u Boga i u naše ruke. Zato moramo da se čvrsto, kao možda nikada do sada, čvrsto, hrabro i odlučno da se borimo za naša prava i za naš opstanak na ovim prostorima. Možemo li našem narodu u pokrajini da odavde uputimo poruku da mogu da budu spokojni i mirni, da je zaista Srbija uz njih? Dakle, Srbija sa svim svojim resursima kao država, sve naše institucije, svi organi stoje rame uz rame sa našim ljudima na Kosovu i Metohiji, a predsednik Vučić je i javno u više navrata govorio da apsolutno ne dolazi u obzir da se bilo kada ponovi više 2004. ili 1999. godina. Dakle, sa te strane možemo da budemo spokojni, zato što i Albanci i njihovi lideri dobro znaju koja je to linija posle koje ni za njih više nema nazad i posle koje mogu da izgube i ono što misle da danas imaju. Video sam danas komentar nečiji koji je govorio o tome kako je, mislim da je to ambasador Čepurin rekao, kako je Napoleon pri povlačenju iz Moskve rekao posle katastrofalnog poraza, a ne zaboravite, prethodno se junačio i dičio i stigao čak do Moskve, a onda je naravno do nogu potučen i nateran u beg. I onda je rekao kako je mali korak između toga biti slavan i biti smešan. I mislim da neki u Prištini nisu dobro razumeli značenje te poruke, koja je vrlo ozbiljna. A ja mogu samo da tome dodam i Njegošev citat, a to je: nije vino pošto prije bješe, nije svijet ono što mišljaste. Dakle, oni u Prištini koji misle da mogu silom, koji misle da mogu bahato kako hoće i koliko hoće, vrlo lako bi mogli ubrzo da se uveru sasvim suprotno, a naša obaveza i odgovornost je ne da bilo kome pretimo, nego da veoma nepokolebljivo na hrabar i odlučan način pokažemo da ne pristajemo na ovo. Dakle, mi smo svoji na svom, nemamo ničega da se plašimo. Mi smo na našoj zemlji, izaći ćemo u dogovoru sa našim lokalnim predstavnicima, liderima, narodnim, državnim, crkvenim, kakvim god hoćete, izaći ćemo i pokazat ćemo složno i mirno i dostojanstveno i civilizovano da ovo ne prihvatamo. I to je naš način i to je naš vid suprotstavljanja u narednim danima, a sa celom Srbijom, vladom, državom i svim institucijama ćemo se boriti sve dok se ne izborimo da možemo dostojanstveno i kao ljudi da opstajemo na ovim prostorima. I puno pozdrava svim porodicama, našim, svim našim ljudima, neće nas pokolebati. Gospodine Đuriću, hvala vam. Dakle, čuli ste, poštovani gledalci, naša ekipa ostaje ovde na Andrićevom vencu u predsedništvu i pratit ćemo dalje dešavanja. U 19 časova predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sa svim ministrima iz vlade Srbije. Do tada pratite sve naše informativne emisije. Tijena.